Još jedan folklorni festival je završen i Pirot očigledno postaje prepoznatljiv po ovoj manifestaciji jer je to manifestacija koja godinama unazad okuplja najveći broj posetioca. Tako je, završen je 11. po redu Međunarodni folklorni festival. Kao i prethodnih godina, zaista mislimo mi u Domu kulture da je folklorni festival najznačajnije manifestacije u okviru Pirotskog leta. To se naravno pokazalo i ove godine. Imali smo goste iz 5 zemalja sveta, imala smo dva naša ansambla, ansambla iz Blaca i ansambla Doma kulture. Preko 220 učesnika je bilo na sceni. Vidili ste u tri večeri koje su bile koncertne, bilo je zaista puno naših sugrađana koji su došli da isprate te programe, tako da s jedne strane mi zaista možemo da budemo zadovoljni i onim što je urađeno kad je festival u pitanju na samom trgu, a mogu da kažem da smo zadovoljni, nije bilo nikakvih ekscesa ni van tog koncertnog dela, da kažem, dok su deca uživala po gradu, tako da smo se mi s jedne strane pokazali kao dobri organizatori jednog takvog festivala, s druge strane Pirot je zaista divan grad za goste, tako da verujemo da će i u narednom periodu taj festival možda još više prerasti ovo što je trenutno i da zaista imamo puno gostiju sa strane. Festival je ove godine sa omladinskog stadiona premešten u centru grada. Da li se to pokazalo kao bolje rešenje? Pa s jedne strane jeste bolje rešenje, nama je tehnički mnogo zgodnije da organizujemo festival ovde ispred Doma kulture, sve nam je na dohvat ruke. S druge strane, ako bude bilo kakvih loših vremenskih prilika, mogli smo odmah da se prebacimo u Dom vojske. Ako se sećate, prošle godine smo zaista imali problema sa organizacijom festivala. Svaki dan je bio kišovit, svako veče je bilo tmurno i imali smo velikih problema. Prvo veče nismo ni uradili otvaranje festivala prošle godine. Morali smo da se preselimo u Dom vojske. Vrlo mali broj ljudi je ispratilo te programe, a nama je svakako najbitnije u svemu da imamo puno naših sugrađana koji će ispratiti festival. Ako naši sugrađani ne prate festival, onda zaista nema razloga da se festival uopšte i održava. Ili kažem, pre svega radimo to zbog njih. S druge strane, ovde je više ljudi moglo da, kažem, da isprati taj festival, međutim, mi smo postavili nekih 400 sedišta, odnosno 400 mesta smo imali za sedenje, vrlo veliki broj ljudi je, nažalost, morao da stoji, tako da i to malo kvarilo verovatno ugođaj, ali sve u svemu pokušali smo posle 10 godina, sigurno možda posle prvog, drugog festivala da vratimo ovde u centru grada, videli smo da nije to najbolje rešenje i svakako ćemo naredne godine da se vratimo na omladinski stadion gde je mnogo prijatnije za gledanje jednog takvog koncerta. Do kraja leta još mesec dana, šta nas još očekuje i šta nam to dobro još priprema Dom kulture? Pa što se Doma kulture tiče, mi imamo još dva programa koje smo već i najavljivali. 14.8. na omladinskom stadionu koncert Riblje čorbe, početak je u 21, cena ulaznica 400 dinara, može se kupiti ovde na biletarnici Doma kulture, odnosno u klubu Doma kulture ili u poslepodnevnim satima tu ispred Doma kulture. Posle toga 21. imamo tribute band Bijelo dugme, ovde na trgu će biti održan koncert. Naravno, posle toga ide već slava grada, tako da mi smo kao i prethodnih godina zajedno sa sportskim centrom i opštinom Pirot ti koji organizuju slavu grada, tako da će biti još interesantnih događanja do kraja Pirotskog leta. U subotu premijera dokumentarca o Kariju Pešiću? Tako je, dogovorili smo se, u subotu u 19 sati bi trebalo da bude projekcija, bit će u sali Doma kulture sa novim našim bioskopom, da kažemo. Već smo pogledali kako to izgleda zajedno i sa Karijem Pešićem i zaista je ovako impresivno, bar ono što smo videli kako je sve to urađeno. A što se tiče bioskopa na repertoaru? Što se tiče bioskopa, bioskop naravno nastavlja sa radom. Trenutno imamo film Malci, pre svega ovi mlađi su zainteresovani za to, zaista je dobra posećenost. Film počinje u 19 sati, traje do srede, tako da mogu da dođu da pogledaju film.